I čas svima ljudi. Dobrodošli u Gaming Srbija. Eto ljudi, igrao sam ovo ovdje, izbjegnuo sam Snack i sada snimao sam da, ali malo sam zbrkao video sam jer su mnogo teže se napravi. Ja ću dati snimke na kraju da vidite da stvarno se snimao samo bez zvuka ovo što pričam sad bez zvuka. Daću vam na kraju ovog videa, ali bit će kraće ovo video. Ajde da pokrenemo ovaj ugljen. Ajde. Tako. Koliko, dobro. Eto metal ovo, to smo našli metal. I malo sam tu našao metala. Ajde ovo ugljen da pokupimo. Da mi se ostaje. Vidite, sirati ugljen. Ajde. Tako. Tako. Izvinjavam se ako to tiho pričam, znači to nije do mene, to je do Trepsu, on to rekao da je priča, nekako zna kako da se pojače ovo, da sluša više, neka pišu u komentarima ili neki klip da mi daje, da vidim, da je predložen klip, ovo ovdje ne bi. Ajde, idem se. No, dalje do ovdje. Ajde, bit će kraći video da vam pokušam šta sam uradio. Dobro, malo se. Dakle se eto tamo. Tako da se popinje tamo. Nisam Tarzan. Aha, ovo ste. Sad idem bolje. Ajde. Ajde tako. Ajde ovdje ćemo kopati malo. Tako. Ajde ovdje da ne ostaje. Vrate ovo je mnogo. Drugi put ćemo doći ovdje. Siberom. What the fuck, često? Kako bre da nisam ga primetio? Ja ovdje sam spao. Da čest da nije da primetio. Ne, dečko. Dođe hvala. Hvala. Tako, eto. Iron. Oh my god, creeper. Ne znam da li vidite, ali eto ga. Eto, beži moj metal. Tako je. Ti nećeš uzeti moj metal. Eto, rešili smo se. Ovdje sam stavio ovo vatru. Nije tu. Eto, tu ćemo staviti. Ajde da popijemo ovaj metal. Ovo nikel. I ovdje imamo metala ili iron, gvožđe, kako god. Ajde, cepi, brate. Ajde bre, nemam nis. Ja skošim to napravim, ali bakja, ili torčeva. Da vidim šta radim ja sad. Ajde, običan sad je. Ajde, slično i običan sad. Označimo da smo bili tu. Dobro, smo popali, bla. Ajde, običan sad je. I da vidimo šta naći.
oh my god, tako. Dobra, ajde, mi ćemo ići doma u kuću. Ovo se stenjilo vidi. Ajde, idem ću mač. Stav sigurnost. Znate, mač je najbolje rješenje. Sigurnosti. Ajde, popinjamo se, ajde, brže. Eto, vidite, prosto kuću sam napravio, ovako, kotku. Eto, vidite na teksturu, tako. What the fuck, brate? Odakle se ti stvorio? Wow, skeleton u kući. Ajde, tako. Ajde, napravimo ovako. Jebati. Dobro. Melon. Ovo je lobenica. Srosi. Vrnem treja. A to ovo da stavim speče. Ajde. Tako. Beži. Tako ljudi. Dobro. Jel ima neku zombu nešto prepera, nešto da pobijemo. Dužno nešto. Dobro, ona da se peče. A mi ćemo ići dole. What the fuck? Ajde, Majo. Kako ti smetaš, beži da? Da, kao ću biti. Da, uzeli smo baklja, znači ima baklja, ima spasa. Tako je. Lava tu. Ovo je dobro. Evo da spodimo osjetno. Opa, šta? Gold. Ovo je iron. Ovo je gold, kako mi dvoče i zlato. Ovdje imamo obsidian 100%. Dobra, spopim gore. Ne znam vi da li vidite lijepo, ali ja vidim odlično. Mislim kuku spore paske koliko ja vidim. Dobro, ajde ovo. Zaboravim se. Ovi iron i gold. Ono gold nije samo ovo zlato. Nije nešto od vrednosti, ali najbrzo se troši sve. To što je po meni zbegano. Ja ne želim da se zlato. No, ovo je zbegano. Ajde. Ali kad je tu, da ga uzmemo. Da ne stvar, rasipat ću se. Zomba. Slušaj neki zomba. Opa, eto tamo gold. Da, ljudi. Anglijski sam naviknao. Nemojte da zamijete ovako. Ajde, odi. I ovdje bi trebalo još malo možda ostalo. Ajde, idemo koliko vremena. 1 minut. Treba da vam pokažem i ono što sam snimao. Otprilike nešto tako kod trailer. Opa, eto i ovdje ima 6. Diamond, brate, diamond. Sapa doće. Tako. Opa. Ajde mi da idemo kući, jel neću da izgubim diamond tako mogu. Ajde. Idemo kući i tamo stopimo ga. Drugar ili kizak. Idemo šta gledaj. Ajde, brže, penj se. Eto ljudi, tu ćemo stopiti. Hvala vam za gledanje, like, subscribe, šerujte i
tako, na tom, dalje. I hvala vam, vidimo se